uradio mi je prozor iznutra i kad pada jaka kiša ulazi voda. Prozori treba da budu spolja. Znači ovaj štok treba da bude ovde, ovaj štok treba da ne bi ulazio voda. Ovo je naš kao liči, mate. Ali Mato, ja sam to gledao koliko sam znao, vidiš. Ja ne znam. Da, dobro, ja šta si gledao, možda se penješ u svoji gledao. Kako si gledao? Brate, nećeš verovati ko je došao. Mora dođi da vidiš. Tolika je senzacija da si snima, brate. Veruj mi. Sad kad je Marjan uradio foliju na CLS-u, ono, ukrao ključ. O, brate. Ja sam mislio da sam izgledao. Ćao, brate. Si dobro? Što si došao? Pa došao sam iz više razloga, ljudski je grešiti, ljudski je praštati tako da želim da mi oprostiš. Došao je taj dan kad će se sve promeniti, želim da budem onaj stari i da ne utiču dušmani na mene, da mi pune glavu, da idem protiv tebe. Tako da, ako želiš da mi oprostiš, okej, okay. Ako ne, otiće. Koliko si trebalo da dođeš? Pa trebalo mi je ono 4-5 sati, tražio sam po kraju na Instagramu, su mi pisali likovi, ja sam te tražio. Dosta tu krajeva sam obišao i na kraju sam došao da setio kad smo ono, snimali live stream, kad smo kupili tekilu. Ajde ući, ajde ući, ajde. I ovaj, od prilike sam ovaj, našao ovaj, gde ovaj, tačno živiš i do zgrade i onda sam ovaj... Ajde ući se. Setio. Hvala. Da popričamo, brate, da vidimo šta se dešava. I šta se dešavalo, brate, da vidimo. Okej. Okay. Sedi, sedi vamo, sedi vamo. Okej. Okay. Ode se posučem, brate, i dolazim sad. Oši. Pojde popričam. Evo me za minut. Čekaj, Petar, zašto si ti došao zapravo? Pa došao sam iz više razloga. Došao sam iz više razloga zato što sam shvatio da ljudi loši su uticali na mene, njegovi i moji dušmani su se ovaj, spojili sa tim razlogom da unište mene i njega i da nas razvoje i da razvoje našu saradnju. Koja je mogla da ide do milijon, mi smo krenuli do milijon, oni su uspeli da me rastoje od njega kao prijatelja, kao brata mlađeg, pošto je moj mater Plex Team mlađi brat, i uspeli su u tome, ali on je, hvala Bogu, svojim trudom i radom došao do milijon i respekt imam veliki za njega. Imam dosta problema ovako nekih svojih, ličnih. Jeste da je ono kad je teško, dođeš kod nekoga i tražiš od njegova pomoć, a pre toga gdje si bio dok si imao. Ali ovo, nije stvar samo u tome, nego je stvar da sam došao iz razloga da se pomerim s njime. Ja znam što sam propustio, što sam izgubio, što sam sve mogao da imam, gdje sam sve mogao da idem. I on bi to meni sve priuštio zato što me gotivi. Jel ste i sjeća što smo se posveđali? Jesam, brate. Evo te došao si ne najavljam, brate, ne znam. Čime da te poslužim? Ako sam te poslužio kad smo bili prijatelji, brate, redi i sad kada nismo. Pa dobro, nismo neprijatelji, ali je bio onaj. Ako ti tako smatraš, ok. Brate, ja moram tako da smatram jer si ti to želeo, brate. Ti se tako ponao. Pa jest. Sad sam uvijem. Može Čivas? Pa može Čivas, bio dolara, brate, ovaj. Može Čivas, kako zna, brate, kako zna, brate, Čivas, brate. Nema da Red Bull. Brate, Čivas trenutno vodi 1-0. Vodi, eto, te... U međusobnim duelima, da znaš. Sabilo mi, brate, sabilo mi. To je to. Jel ćeš moći sad, sigurno? Prošli put je bilo loše. Možeš, možeš. Sigurno? Sigurno, brate. Pa. Skeni kačket, brate, šta ti? Pa ne, da volim kačket, brate. To mi je lako, brate, pošto mi je ovo poklon sebe. U bilo kom. U smislu da dođem do dinara. A na što smo se posvađali, Toni? Što sam se naljutio na tebe i što smo prekinuli da snimamo i prekinuli ogromni projekat koji je imao još veće planove. Jel se sećaš? Pa, otprilike da. Ajde, reci što. Pa, malobrojni ljudi su uticali, svi su nas hvalili, malobrojni ljudi su uticali na mene, punili su me glavu da me ti iskoristio za preglede, za klipove, za reklamu Plex Teama. I ja sam njima verovao. I pored svih ljudi koji nas hvale, kojih je stotine hiljada i stotine hiljada pregleda, koji su bili uz nas, ti si slušao trojicu ljudi koji ti kažu, je, brate, ima on ti iskorišća. Troje, četvore, jest. Dobro. A da vidimo, čekaj, šta sam ja tebi umeđu vremenu činio? Znači, dao sam ti novac, ti si nekad tražio, nekad nisi, slao sam ti novac i također i van snimanja, nebitno. Tako je.
Uređivao sam ti kuću, znači kupili smo nameštaj onaj prvi put kada smo bili zajedno, ima video o tome, koliko si je koštao taj nameštaj, se sećaš? Pa oko blizu 1000 eura. Blizu 1000, mislim 950 eura da je koštao. Platio sam ti dug za struju koji je bio 300-400 eura, znači deo sam ja, deo je član moje grupe Flex Teama platio, dao je 100-150 eura. Znači većinski sam ja i Schwartz je pomogao i imao sam plan da ti uredim cijelu kuću. Rekao sam ti bit će uređeno kupatilo i rekao sam ti sačekaj me za kupatilo mjesec dana pošto sam ti tek tad kupio nov nameštaj, dao sam 1000 eura, platio sam ti još račun za struju, rekao sam ti sačekaj me sada mjesec dana da organizujem radnike, da sve isprojektujemo i spravit ću ti kupatilo. Ti si mene zvao u tih mjesec dana, brat, tri puta, kačeš, ja kažem sačekaj mjesec dana, rekao sam ti. I ti si rekao onda drugim ljudima koji su te susretali, koji nas gledaju, koji gledaju mene, ti si im rekao, Matija Lazić me je prevario, rekao je da će da mi uradi kupatilo, a nije mi uradio kupatilo. Jes, tako je bilo. Tako je bilo, ne, ja ne mogu da lažem, ono što jest istina, to je istina. A što si ti to rekao, da li ti znaš? Pa... Ti si meni rekao, ja sam tebi povušao sate, ti si meni rekao nemoj Toni da snimaš ko nema pare, ko ima pare, elitna hrana u ono, nego Toni kreni da radiš, da se boriš za svoju porodicu, da izgradiš svoju kuću, da sve to središ, a ne da čekaš od drugih. I ja sam shvatio da ti meni nećeš pomoći, ali nije to tako bilo, ja sam pogrešno shvatio, oni su uticali, malo brojni ljudi su uticali na mene. A znaš šta je problem, Toni, ne možeš, brate, da kriviš druge ljude za reči koji su izašli iz tvojih usta, znači ti si krivac. Trebaš da znaš da si ti krivac. Jesam, a slušao sam... To što tebi ljudi pričaju, ja da slušam šta ljudi pričaju, vjerovatno bih živio na ulici, razumeš? I bio bi u depresiji. A jesam. Da slušam jedan, dva komentara od stotine hiljada ljudi koji podržavaju i koji su uz mene. Ne možeš da slušaš ljudi koji žele da te sputaju. Znači ti si krivac za sve što si rekao. To što su drugi uticali, to je problem tvoj što su i dao da oni utiču na tvoje mišlje. Tako je, tako je. Jesam, pravo si, ništa nisi pogrešio. Ali kažem opet, ljudski je grešiti, ljudski je praštati. Ja sam tražim jedno oproštaj, to je prvi, posljednji. Sljedeći put budem pogrešio, ja više nisam čovjek ni za tebe, ni za ljude koji me vole. I koji da se radiš? Pa radim, da, radio sam na tresač, na višnje sam radio. U tres? Jes, da, težak, dok su ljudi drugi bili, tatini, mamini, sinovi na more i vamo i tamo, ja sam radio za 50 evra 12 dana, 600 evra. I uštedio sam 350 evra, ostalo otišlo na hranu i ja sam otišao da snimim zub koji imam najveći problem. Otišao sam da snimim, ona mi je rekla 240 evra, ja sam sad računao to i operacija oko 300 evra, šta će mi ostati. I nisam želeo da ugrozim porodicu, ja sam potrošio na njih i ostao sam bez zuba, izgubio sam samopouzdanje. Stidim se od ljudi. Da pričam sa ljudima, stidim se u live-u, snimam kad postavljam ruku, u live-u mi je neko preslikao mi je kako sam ja snimao live i digao sam glavu, screenshotovao mi je moj lik sa kačketom i bez zuba i rekao Toni Montana, ljubite brat, to je neki dušman, namjerno radi, ja sam počeo da plačem. Jebi ga, brate. Dugo je teško, brate, znači. Ljudi udaraju tamo da je slabo, sve u životu može čovjek da reši. I zube, i lik, i ovo da uradi estetiku, šta god bore, sve to može da se reši, samo treba novac. Do novca treba da se boriš da dođeš, da ostvariš sve te tvoje ciljeve što se tiče estetike. Tako da ti što mi se rugaju, jednog dana će biti nula, ja ću biti kralj, jer mene voli 2 miliona ljudi na Music Weeku su dokazali koliko me vole i svi me pitaju gdje je Matija Lazić Flex Team, načak vermetina, Matija Lazić, naš brat, što ne snima sa njime, ja nisam želao da im pričam, jer ne želim da pričam neke laži. I tad si ti pokajao? Tad sam se pokajao, sam shvatio koliko nas ljudi vole i koliko mene vole i koliko jednostavno sam ja kao lik popularan i pored tebe sam postao još popularniji. Dobro, sad ću te. Tebi sada treba pomoć da uradiš te zube. I izgubio sam pozdalje i ne snimam više ni klipove, izbjegao. I sve neke klipove koje... Ali si zato sada došao, jel? Ne, došao sam se pomirimo. A sve u životu, ako mi ti pomogneš, to je tvoje volje. Ja ne mogu sad protiv tvoje volje. Ja ne tičemo tebe, mate, ti možeš meni da sredi zube. To je tvoja volja, ako ja zaslužujem ili ako budem zaslužio, ti ćeš mi srediti. Ako ne, borit ću se sam, kako znam, i sredit ću to. I šta, ti ne snimaš više za TikTok? Ne snimam, da, ne snimam. Izbjegam da snimam klipove koje imam mnogo lepe pesme izmišljene u glavi za rap. I koji ljudi vole da slušaju. A koji zvuk ti ispo, kako ti?
ja sam radio pred 12 godina tu krunicu, radio sam je 100 evra, to je sečen zub i stavljena krunica. Ne. Evo, vidiš. Ja se ne stidim da pokažem, to je, Bože moj, ljudi, mnogi su bez zuba, tako da i žive bez zuba, ali ja ne želim da živim bez zuba, jer mene voli 2 miliona ljudi, voli me kvalitetni ljudi, voli me bogati ljudi, voli me tvoje ljudi. I koliko to košta? Pošto je to jedan zub, ne može jedan zub da se uradi, nego mora da se radi most. Most, tri zuba, to su tri krunice, da bi se radio most 240 evra i operacija, ako bude trebala da se ovo izvadi, jedan deo je ostao mali, ostao to je oko 3-4 hiljade dinara. I gdje bi sada treba pomoć, znači 240 evra? 260 evra sa operacijama, ako bude trebala ta operacija, ako ne treba ništa, znači samo... Ajde, priđi, priđi, ja snimu, molite. Ne, ja se ne stidim, brate. Pokaži slovo. Evo. Evo. Koridor 10, brate. Koridor 10, jebi ga. Život je čudo, život piše... Sredeće. Kako si mi ti našao uopšte? Ti si ukačio na TikTok video da me traži da ti ljudi šalju moju lokaciju. To mi je poslalo stotine ljudi. Pa jeste, da. Njih trojica, četvorica su mi poslali neke lokacije. Ja sam te tražio oko 3-4 sata. Su bile lažne lokacije? Lažne, lažne lokacije. To izgleda su dušmane namerno pokušali da me maltretiraju, ali ja sam se borio, otišao sam na tu drugu lokaciju da mi je jedan lik poslao i tražio sam u tom kraju i na kraju sam uspeo da nađem tvoju zgradu i pozvonio sam na vrata, otkočala su mi se ta vrata, onda mi došao sam do tvoje vrata jer se sjećam tačno naših live-ova, naših klipova iz tvog stana i kad sam naručivo pitao... Dobro, sačekaj da sumiram ovako, glavna stvar. Ja ću prvi put zgaziti preko svojih reči. Znači, rekao sam da nikada više nećeš biti na kanalu, zgazio sam preko tih reči. Sada. Pošto vidim da kažeš da ti treba pomoć. Nemam, brate. Da nemaš, znači... Znaš šta je pojenta? Ja želim da kažem nešto. Znaš šta je pojenta, Tomi? Slušaj, brate, ovako mene. Znači, brate, sve je bilo kako je bilo. Sve sam činio šta je trebalo. Jeste. Počeo si da me pljuješ, rekao si uticali su drugi ljudi. Ja sam ti rekao, ne možeš da kriviš druge ljude za reči koje su izašle iz tvojih usta. Ti si kriv što si dao da mišljenje drugih utiče na tvoje mišljenje. To si mi rekao i na telefon, tako je, pre godinu dana. Da. Da, tad si mi rekao... I onda kada, a znaš što je pojenta, kada stvari, nakon svega što si rekao, kada stvari zaguste, kada ti trebaju pare, kada ti treba pomoć, prvi i jedini koga zoveš sam ja. Jel nemam nikog od porodice? Ono što sam imao malo, to da, sam... Da, ali to si, toga si trebao da budeš svestan tada, kada si pričao to. Razumeš? Jebi, ja se kajam, brate, stara kada. Vidi, može se dušmane misliti da sam pička, ali ja nisam pička, ja sam veći šmekar u njih i veći frajer. Njihove ribe više kad me vide. Ovo suzu puštu, brate, zašto sam pogrešio. I neće se više ponoviti. Stvarno mi je teško, ne zaslužuješ to da ti... Kažem i sve to što sam rekao za tebe, ti ne zaslužuješ za ono sve što si učinio za mene, ispao sam majmun. Da sam ispao čovek, da sam prećutio, da sam sačekao bar malo, ti bi mi to sve sredio, obišao bi ceo svet sa tobom, bio bi pravi... I znaš što sam ti rekao da ćeš putovati cijelim svetom, ja sam otišao na to putovanje, ali bez tebe, a ti si trebao da budeš taj koji će ići sam. Koji će ići s tobom i gdje će snimati najče... Samo da nisi bio pohlepan, samo da nisi bio pohlepan. Znam. Divio bi se ceo svet i Evropa i ceo svijet... Bio bi u Monaku, bio bi u Španiji, bio bi u Portugalu, bio bi svuda. Pušio bi kohibu. Sedeo bi sa najčim ribama, pio macchiato, sedeo bi u Lamborghiniju, prišao bi najčim ribama da pokažem šta znači Tony Montana kako prilazi damama, na engleskom bi mi prišao i tražio Instagram, sašta nešto. Šta bi im rekao? Kako bi im rekao? Excuse me girl, you so sweet girl, do you go for me for lunch for two? You so sweet girl. Dobro. Dobro, sad jedno, svašta nešto bi rekao, ali jebi ga sad. Evo, to se sad u trenutku vidi ovako. Ima na umu, ali dobro, nije... Rekao sam ti. Evo, neka znaju ljudi. Prvi put u životu ću preći preko svojih reči. I nadam se da si iskren u ovome što si rekao, okej? Okay? Nemoj da piješ da slušaj. Znači, nadam se da si iskren u ovome što si rekao i da si iskreno kažeš. Iskreno, brate, iskreno. Ja ne Ako nije iskreno, neka bude tebi na savesti, meni neće biti sigurno. Tako je, neka bude meni na savesti. Za ovaj zub što ti treba, znači fali ti samo pouzdanje, ne želiš da budeš tako, je li tako? Ne želim da budem tako, jer da me vide ljudi koji mene volite. Okej, okay, za taj zub, pomoći ću ti, znači, naći ćemo rešenje. Prvo rešenje je, znači, ovaj sad video ko gleda, bilo koja stomatološka ordinacija ili bilo šta, ukoliko je voljna, neka dođe, neka pomogne Toniju, pošto mu stvarno treba pomoć, doći ćemo, snimit ćemo sve tamo, dobit će reklamu. Ukoliko se niko ne javi, kao i obično, ja ću preuzeti odgovornost na sebe, ja ću platiti sve i završit ćemo ti zube, okej? Okay?
Jeste, brate, ja sam presrećen, hvala ti na pomoći i neću više nikad okaljati tvoj obraz i neću slušati dušmane. Tako da ću opravdati tvoje poverenje i tvoj obraz i tvoju čast i tvoju flex team, najčešću primitivnu na Balkanu. Dokazao si sa profitom 85%, 86% da si najjača firmetina Balkanu za klađenje. Tako... Reci mi za kuću, jel si počeo da radiš oko nje, jel si je renovirao među vremenu, jel si pokosio travu koja je rasla 7 metara ovis? Jesam, jesam, pokosio sam travu, bile su ove kiše, bile ovo oluje, ja sam snimio, nisam teo da izbacim na TikTok, baš sam bio uplašen da će mi se strušiti krov i svašta nešto, i bio sam traumiran, znači to je bilo, drveta su se krivila, razumiješ, svašta nešto. I međutim, malo je narasla trava, nije to toliko strašno. Dobro, jesi renovirao kuću? Jesi kupio nešto novo za kuću? Krenuo sam da gletujem, gletovao sam, krećio sam na njih boravak, još jedan deo je ostao da krećem. Krećem tako profilno da bude lepa boja bela, plava da bude plava. Dobro, slušaj sad sledeću stvar. Jesi kupio nešto novo od namještaja? Nisam. Jel namještaj koji sam kupio, jel tu u kući? Ne, nije, brate. Sad ću da ti kažem iskreno, brate. Proda si ga. Sudski ne. Sudski izvršitelji su mene tražili. Ja sam došao u decembru da živim u mojoj kući. Živio sam decembar, januar, februar. U februaru su došli sudski izvršitelji sa policijom. Ja sigurno nisi prodao to, ne? Nisam. Sigurno ga nisi prodao. Sigurno, možeš da pričaš, da pitaš u mom kraju da sam prodao, reći ti da nisam, jer stvarno nisam prodao. Od tog kraja nema živih ljudi, tamo nikog nema. Pa nema, ima starih ljudi. Zato je, dobro. Nije pitno što se... Dobro, brate, si prodao. Ako si prodao i uzeo 1000, okej je. Ne, nisam prodao. Nisam prodao, vidi ovako, došli su sudski izvršitelji za telefon. Čekaj, gde mi su došli sudski izvršitelji da ti plene namještaj zbog mobilnog telefona i duga mobilnog telefona? Oko 700 evra. I ja nisam imao pare da im dam, oni su mi oduzeli namještaj, znači kuhinju, garnituru i 100 su mi računali 200 evra. Ostao sam još ostalo dužan, ja sam pocepao ovako dokumente i rekao sam ove pare ostale nećete dobiti, možete samo da me zatvorite za to, neću vam dati za što ste mi uzeli iz kuće. Ja sam se borio za taj namještaj mnogo, moj brat je meni to poklonio za uzvrat. Znači namještaj na koji sam dao 1000 eura je otišao za 200 eura? Otišao je za 200 eura, da, sudski izvršitelj. Jebi. Su sigurno se sudski izvršitelj? Sigurno, brate. Možeš da ideš na poligraf? Mogu da je na poligraf, brate, sigurno me vodi, brate, sigurno da je sudski izvršitelj uzao ovaj namještaj. Eno, 100 eura. A kako ga cenio 200 eura? Kako može da ga ceni 200 eura? Pa može da ga ceni, on odlučuje koliko će da ceni. Znači, može da ceni. I šta si mu ti rekao? Rekao sam da je to malo, da treba bar 500 eura, on kaže ne, toliko 200 eura, on ne vredi, ovo je polovno, ovo je izgrebano, pali pijoka, na stolu, bla bla bla. Ali eto, imam taj problem sa zubima i imam to samopouzdanje koje sam izgubio i teško bi burio, brate. Pa jebe ti život, brate. Jebe ti, to je malo, brate. Malo, ali mene je nešto kočilo da to malo ne uradim. Ja dam na ovo. A si ti nešto radio za te zube? Svima pružam, svima dajem, a na sebe ne mislim. Uvijek sam takav bio, zato ništa nemam. Uvijek sam gledao druge ljude, sebe nisam. Ja sam škodio u znaku, jebi me, to je to, brate, ja ne znam. Ne znam, pitaj me što želiš, brate, odgovorite mi, sad popitite, brate, evo, sad čivas priča, brate, ali iskreno, veruj me, što trezan misli, pijem govori, pitaj me, ja ću ti odgovoriti na svako tvoje pitanje, brate, iskreno ću odgovoriti, slobodno mi pitaj, ne stidi se, brate, znam da će ovo gledati 200-300 hiljada ljudi, jer mene voli i tebe vole, i bit će i drago. Znači, misliš da zaslužuješ oprašta, jel? I kažeš se iskreno. Kažem se iskreno i želim da te oprašta i znam da ćeš mi ti oprostiti. Jel da me ne voliš, ne bi mi poslao u donacijama, nije bito kod nekog lika, ne bi tog znak pitanja. Ja sam ti donirao, brate, zato što ja, iako i neprijatelj, ne mislim dobro. Ja zaista nikome ne mislim dobro. I da sam ti donirao da bi imao, brate, za sebe i porodicu, iako smo bili ni u kakvom kontaktu, iako, brate, si ti pričao protiv mene, ja sam ti opet donirao pare, zato što ja zaista nemam jednu zlu nameru i ka jednom čovjeku. Jeste. I oni koji su ti povredili, na bilo koji način ti si im oprostio mnogima, tako da se nadam da ćeš meni oprostiti i da sljedeći put neće postaviti greška, ko dođe do greška, da sam ja debil. I ti sad nemaš namještaj u kući, ništa? Nemam ništa, imam ovaj šport. Hoćeš da odemo tamo da snimimo šta je ostalo? Pa možemo, ako ti želiš. Rekao sam ti. Znači opet ću sve nastaviti da pomažem.
da ti pomognem za tu stvar. Nakon te stvari ne garantujem ti ni zašto, nadam se da ćeš sada biti zahvalan, pošto pre nisi bio. Idemo da vidimo šta je ostalo, brate. Šta je ostalo od Tonijevog nameštaja, ako išta ostalo. Na čemu spavaš? Pa spavam, brate, na onoj garnituri koju si snimio prošli put, tu spavam, imam one Dorneo. Da sam rabio bacio 1000 eura, brate. Jebi ga, brate, to je real, brate, vidit ćeš da je istina, mislim, nema šta te laže, brate. Čak evo, vidiš, brate, da su mi spalili, brate, ja sam želeo da vratim da vratim samo pouzdanje. Kupio sam lažne zube? Da, kupio sam lažne zube da eto prikrijem dok ne dođem do nekih para da sam uradim zube. Ti si kupio veštački zub? Da, da. Snap-on smile. Big smile confidence instantly. Evo ovako. Snap-on smile, gde si kupio to, Toni, molim ti? I to sam kupio na internetu i si izjebali su me likove, znači ono buraz vidi pogleda. Pogledaj ovo, brate, ovo je koštalo. Aj stavi to da imam, šta? Pa misliš šta da stavim, drži ovako. Pridrži me, ljubite, brate, ne boj se, nisam stavljao. Čekaj, ovo je gorni, gora vilice, vidite ovako. Evo što je. Gde? I ti ne možeš da pričaš s njima, a? Ne mogu da pričam i ne mogu da pričam niko. Dobijem napad davljenja, brate, znači... Ja kad nisam umao kući, kad sam to stavio, počeo se gušim. Pitao me, kaže, jesi normalan, šta ti je, šta se to dešava? Ja kažem, pa eto vidiš šta su mi radili, džabe sam dao pare, eto, teo sam da prikrijem, da me dušmani ne diraju dok jednog dana ne žalim. Šta oni su ti rekli, su to lažni zubi, da će da ti to radi? Kao da će to, da mi drži vilicu dolje gonju, kao Hollywood smile za kao trenutno dok ne uradim zube. Možeš platio ovo? Pa platio sam, evo, iskreno ti kažem, 10 evra, brate. Misliš što da te lažem, eto, to je real pizza, da to nije to. Ja, brate, živo. Volite tvoje brat, brate, se sjeća kad smo bili u Hype klubu, kad su mi one ribe odvele u separe i rekli su, jedna plavuša je reka, Toni, brate, dovedi mi Mateja Lazića u separe, volim ga puno, brate, to je moje bivši, ali želim opet da se pomirim. Joj, brate, ja ne mogu da veram, buraz, ali bilo je stvarno, stvarno je dobra riba i bilo je dosta dobrih riba koje su tvoje bivše i sve su želeo da se druže s tobom, ali ti nisi želeo, rekao si Toni, ne, ja sam ćuteo, išao sam po separejima, zvali su me u separeju, ćuskao sam tu. I napio si se, druže, iznosili smo te ko badnjak. Ba, to ne do bog nikome priča, znači cela Srbija priča o meni, ono što sam popio, ono, litak čivasa, ne znam koliko Belvedea kod tebe sam popio, koliko sam popio u drugim separejima, da su me uvukli, brate, u druge separe. Toni, brate, tebi da su razvukli crte, ti bi još mrko ne bi razmišljao, brate. Ne bi razmišljao, ali ja ne volim crte, brate, ja sam Toni Montana pravi. A znam, Toni, ali to hoću da ti kažem, moraš da se obuzdaš, brate, ne možda daješ da utiču drugi na tebe. Jel si se vozio, brate, ti Toni u CLS-u pre ovo? Nikad, brate, u životu, brate, znači oduševio sam se, brate, kakva je ovo mašina i oduševio sam kako se... Brate, si normalno, bre, poginut ćemo, brate, alo! Ko će da mi gleda porodicu, buraze, si lud, brate! Da li si normalan, brate? Pa, brate, nisam došao u Beograd, brate, da me maltretiraš, brate, da li si lud, brate? Naravno, i BMW me oduševio, ali i ovaj CLS me oduševio, buraz, znači, mnogo je bolje od BMW-a. Nemo da se ljutite, braćo, koji vozite BMW, ali Mercedes je Mercedes, nemo da se ljutite. Ovo je doživljaj sad koji sam doživio i osetio kako Mateja vozi, brate, znači, BMW je mala beba. 3000 kubika, ili tako? Da. 3000 kubika, znači nisam pogrešio. 400 konja, da. 400 konja, 3000 kubika, znači ono se osjeti se ta moć njegova koja vuče i koja je vidio. Mato, brate, kakvi su ovo dlake, brate, neke od neke plavuče, šta ste radili, brate, na zadnjem sedištu, brate, igrali ste se, brate, žmurke, šta? Jel moguće, brate, da su bile neke starlete, bato? Au, bato, vi mislite da iskoristite mog brata Lasketa? Pa teško, bato, on je, brate, pravi mačo momak, brate, on, znači, morate mnogo da zaslužite da uđete u njegovo srce. Ti reče da si pokosio, bato. Pa i ja sam pokosio, brate. Nego poraslo među vremenu. Poraslo među vremenu, brate, kiša padala. Pa kako poraslo? Padala kiša, bila neka oluja, uragan, brate, drva, drveća se, brate, krivila levo, desno, bura, znači... Znaš koje, brate, je strašilo bilo gura. Pa se ne vidi ni krova, kamo li kuća za bazenu. Pa ne vidi se, pa to, ovo ti je geto, pa to je geto.
Si Jordane. Eto, Mato, ovaj deo... Dobro, bazin još nisi prodao. Njega nisu zaplenili, a? Nisam, ja mogu da ga zaplenim. Kaže, šta ćemo da radimo sa betonom, bata? Kaže, šta ćemo sa betonom da radimo? Oni tebi rekli. Šta kažeš? Oni tebi rekli šta ćemo sa betonom. Šta ćemo sa betonom da radimo? Evo, ovde smo, ovaj... Ovde smo, brate, prošle godine ja ti pekli i roštili. Naš brat. Ajmo kuće, ajmo kuće. Kosili smo ovaj deo ovde, brate, znači ovaj deo smo kosili, kosili smo ovaj deo ovde, smo radili ovaj deo do negde. Pa sam ja nastavio... Hajte oni da vidimo šta je ostalo od nameštaja, brate. Pukla je tvoja kosa, brate, koju si stvarno ono, dao da se poslužim, ali pukla je, nažalost, ostale samo držalja. Kako se otvara ovo? Ovo si farbo, jeli? To sam farbo, brate, da, to su ti dvokrilna vrata, to mora sa šarcigerom, razumeš, šarciger dole. Ajde, ajde. Ne može. Šta si ovaj sto kupio? Ne, to je sto... Sam nabavio neke, nisam kupio. Ovo je tvoja stolica, tako da... Da, kuhinje, gde? Kuhinje su sudski izvršitelji uzeli, Boras. To sam ti već rekao, 100 i ugovam garnituru 200 evra. Dugujem još 500 evra za telefon od... Jebi ga, nažalost. Evo, ja sam sad... Krenuo da krećem, okrećio sam ovaj zid, tu sam poli kola, jedno kako se drugo ovde. To ni bacio, ovo ti grećiš, gde ćeš sesti i jebote život. Gletovo sam ovo, gletovo sam koliko sam mogao, ostavim još ovaj zid da okrećim, razumiješ da bude u zeleno, tu ću da u zeleno, ovde je plavo, sve to plavo, volim te marijete. Znači, Toni, onda su ti ukrali sve, ceo nameštaj, a sada su ti sudski izvršitelji uzeli. Sudski izvršitelji, ja sam pred njima uzeo i pocepao ovakve dokumente, rekao sam, ostale pare nećete dobiti, možete samo da me tužite, da imamo zatvor, ja vam to neću platiti. Ja ste mi uzeli moju muku koju sam se trudio toliko dugo da bi moj Mateja Lazić uložio u mene, kupio mi sad taj namještaj za moj trud. I čekaj, oni su samo došli, ajde opiši mi celan, da, opiši mi celan kako izgleda. Znači onda je bila garnitura, znaju ljudi koji su ovdje bila garnitura. Ovdje sam kupio garnitura. Ne, ovdje je bila garnitura, ovdje je bila i sto, ne. I kuhinje je bila. Slušaj, ovdje je bila garnitura, ovdje je bila jedan mali onako za boje da sede, bio je sto, bila je komoda. Oni su uzeli garnituru, uzeli su sto i uzeli su taj za boje da sede. Ovo nisu hteli da uzmu, zašto su videli da je malo izgrebano, razumeš. I stolice su bile plekave, ja sam ih skoro prao sa četkom, tako da sad sam ih vratio u normalno to što su bile nekad. I oni su rekli, šta ćemo sad? Ti pare nemaš, ja kažem nemam, Boraz, ja pare nemam. I gde su to spakovali? Gde su spakovali? Uzeli su, došao je kombi, utovarili su u kombi, zapisali su 200 evra i rekli su ovo ostalo moraš da nam se javiš, da uplatiš još 500 evra ako ne budeš uplatio. Ko će biti telefon kupovo, zašto si dužao? Uzao sam, pre 8 godina sam uzao J5, tad je bio, ja mislim, 2016-17, ja mislim da je tako. I šta si platio? Prvu ratu, jedan dinar i ovo ostalo nisam platio? Ne, prvu ratu sam platio i onda, brate, u selu sam bio, brate, da kupim sokove i ja da se uvotim za frižider, udari me struje i padne telefon, ode ekran i ja rekao, ko veli, ode ekran. Toni, brate, tebi sve nevjerovatni scenarij, ti zajebate. Znači, ne zajebate, Buras, i onda su sjeli, da, to mi je, brate, gde spavno. Malo je slabio, evo ga, to je frižider, on njega nisu uzeli malo vrijednost. Imaš struje još? Da, imam, imam, sve je okej. Koliko vas spava, četvor? Pa spava nas ovdje, spava, Buras. A, ovo je brat. Jebi. Teško ti pomoći kad nemaš ti sebi pomoći, brate. Glupo sad da pričam, moj bivši tast je kupio ove prozore tad kad sam se uselio u kuću. Uradio mi je prozore iznutra i kad pada jaka kiša, ulazi voda. Prozori treba da budu spolja. Znači, ovaj štok treba da bude ovde, ovaj štok treba da bude ovde, da ne bi ulazila voda. On je stavio štok ovde i kad pada jaka kiša, ulazi voda. A gdje mi je kamena unutra? Pa isto, to je uradio on, amater, znači katastrofa. E, sad ja planiram da ovaj prozor skinem, da ozidam, a ovaj prozor da stavimo dečiju sobu tamo. I ovo ti sve prokišnjava, jel? Da, prozor ulazi voda. Sad kad je bila oluja, to je bilo poplava, vidi da mi sjeba laminat. Laminat koji sam platio 150 evra, evo, više, mislim, može da traje, ali mora da se čuva, da se vode računa, da ne bi
I ti misliš da može ovako se živi? Ne može, Buraz, da se, ovo nisu uslovi za život, ali ja mi raže. Dobro, ovdje šta se radi? Lepim plakate, od toga živim. Sad sam ovdje radio, brate, tresač višnje, 50 eura. Znači, pozicija se zove tresač višnje. Tresač višnje, to ti je, brate, traktor, prikolica, mašina prikačena na traktor, koja prilazi drugi kroz trese i ulazi unutra i padaju višnje u gajbu. Cijela dnevnica... A ti tresaš? Ne, trese taj tresač, ide u gajbu, ja gajbu skidam, stavljam novu gajbu i tako, 50 eura. Ja sam uzao 700 eura, jedan deo sam potrošio na porodicu, jedan deo sam odvojio za zube, na kraju mi je bilo žao porodici, ja sam uložio porodicu, otac sam bez zuba, otac sam bez svega, uvek gledam drugima da bude i svima da bude bolje, meni da bude kako bude, zato tako živim, sam se krivim. Svako bira svoj put i svoj život. Raditi gardi. Brate, to nema, kako znači, krećeš srpski... ovo? Ovo je da nisi krećeo, šta si krećeo ovo? Znaš šta sam radio? Uzao sam belu i uzao sam tonet plavi. E sad, ja sam izmutio to sve lepo, krenulo je plavo. I onda je ostalo belo ispod i onda je jedan deo belo. Znači, treba sam više toneta da napravim plavo da bi bilo plavo. Sjepao sam se, Buraz. To nije ali... ova zajebancija po ono što si uradio. Ovo... Ne pomenaš kao ovo liči, hej. Ali Mato, ja sam to gledao koliko sam znao, vidiš. Ja ne da, to ja šta si gledao, Burazaru pogledao ovo stena, brate se ne hotilo ovo. Pa znam, evo ovo sam okrećao. Možda se penješ u svoji gledao, kako si gledao? A bolje da ne radiš nego radiš ovako, isto je. Pa jeste, bolje, ali ja, meni je žal da se... Šta si gledao, dođi, dođi mi za molim. Pogledao ovo, možda se penješ u zidi, evo, ko Spider-Man, gledao. Jeste, jeste. Kako si gledao ovo, bre? Užasno, užasno izgleda, ali ja da se ne bi ona raspala... Brate, ovdje faraš, ovdje gledaš, ovdje tast pravi prozore sa unutrašnje strane, stavljaju ove profisnjavaju... Bivši tast. To je to, nemam što više gledati. To je to, Toni. Nadam se da si svjestan da se ne može ovako živjeti. Nadam se da nisi ti prodao namještaj, već da je istina da su te sudski izvršitelji zaplenili zbog tvojeg dugovanja struje. Istina. Nadam se da je to istina. Zbog telefona. Zbog telefona J5 i uhvatio si frižider i udarila te struja i pao je J5 i slomio se cijel. I onda nisam imao volju da plaćam preplatu i to je gomilalo se, došlo je do 90.000 dinara. 90.000 dinara. Uzeli su 200 eura, još moram oko 600-700 eura. Ajmo. To je to, da?